prišli moj novi video, to je sa mnom moj najbolji drug. Relja, igrat ćemo zajedno bro. Da, sad će on ući. I moj drug Relja je dobio novog bravara Danmajka i Karla. Nemoguće. Pa ja imam Bojtika. To mi... I postaću YouTuber. Da. Da, on će postati YouTuber. To je dobro. Pa kje, jel si ušao? Vidi! Jel čujete muziku? Ajde. Stavit ću Bibi. Ljudi, ovi tri imaju. Jedna, Luka je dobio, vidite, Franka, Leona, Džinija i čekaj, a evo Bibi. Ne grab nego duo, ajde duo. Vidite da je dobio, čekaj. Vidite da je dobio. E sada da uzmemo neke druge. A ne gengre. A čekaj, ja ću se prizvati bolje. A zato. Ajde na Messi duo. Ne. Nemam. Ajde. Okej, ajde. Pep, smijem 2 minuta. I ostavite lajk. Da, ostavite lajk i subscribe, da budete Vasilo Trivunović fan. Ajde. Oće, nema kosa. Ajde, pucaj. Sam je sve kamove. Čekaj, ovdje ima nekoga. I debut i ostavite lajk za mene. Da. Respawni se. Čekajte, evo. Aj, pucaj. Beži samo, Relja, beži. I nama ići prema sredinu. Znaš kako se te zvalo, fajti? Kako? Četvrti. Minus dva, joj. Tako, kamo je nov? Aj, ja ću Bula. Da, moram, da, ljudi, moram ga do... Rasu. Da. Šta si kliknuo? Da je probaš? Ajde, idemo. Ajde. A, tako je najmanji. Kad ovamo dođeš, to je najjači.
Imam od tonu. A znam sam. Gde si ubila krova? A? Gde si ubila krova? Ja mislim da je krov dobar, onako dobar, jak. Kopre. Ne mogu ja to. Izgubili smo. Ne, plus 7. Da. Aj klikni žuto. A ne, exit. E, dobio sam čest. Je. Ništa ne mogu. Ja znao sam. Šta? Da, ja. Ajde. Idemo, da pobedimo. Ajde, vamo dođe. Ajde, ti idi tamo, ja ću ovdje. Maj... Skinućete. Ne, on će te skinuti. Imam tri, a ja sam propustio. Dođi, pomogu mi. Naravno kad me ovo smeta. Ciao. Goodbye in the meantime. Goodbye in the meantime. Ajde, vidite. No, čakaj, ne vidite me. Beži. A ne! Ne! E, zgubit! Nula! Meni plus 3. Kad bi rang golo je. Ja ću... Ne, bar li ja. Čekaj, želiš da ti iznenadim? Ne! Da, aj. Oj, joj. Bye.
Bravo. Ljudi, ovo mora bude kraj videa, čao.